a medalje nam najčešće donose sportisti, sve češće i matematičari, a po prvi put Srbija ima zlato na evropskom takmičenju iz geografije. Njega je donela Nađa Vesić, učenica 7. razreda Beogradske osnovne škole Ruđer Bošković. Znamo li gde je Kambodža, Kilimandžaro ili pustinja Kalahari bez gledanja u globus? E pa Nađa to zna. I zna mnogo više od toga. Zato je i osvojila evropsko zlato. Na Evropskoj geografskoj olimpijadi bila je jedna od najmlađih učesnica, najbolja među više od 100 takmičara iz 14 zemalja. Iskreno, bila sam jako ponosna na sebe, skakala sam od sreće. Samo takmičenje je bilo u stvari u opseku od 4 dana. Prvog dana je bila ta ceremonija otvaranja. I onda su drugog dana usledila prva dva testa, praktičan rad i multimedijalni test. Ta dva testa su u stvari trajala, prvi je trajao 45 minuta, dok je drugi trajao 20 minuta. I taj drugi test je bio mnogo teži iz razloga što je za 20 minuta moralo na 40 pitanja se odgovori, što znači da bi bilo otprilike 30 sekundi za svako pitanje, što je malo vremena i treba jako dobro da se zna da bi se uopšte odgovarilo na sva pitanja. Izazovna godina obeležena online nastavom ni za nju ni za njenog nastavnika nije predstavljala problem da se spreme za sva takmičenja koje su Nađu odvela do nivoa Evrope. Priprema za takmičenje je bila poprilično lagana. Mislim da je Nađa tu odradila dobar posao i gde je zapravo se spremala više nego što sam ja tražio od nje. Ja sam čak insistirao kod Nađe da ne mora toliko da se posveti tome, da je bitno učestvovati, međutim Nađa ima taj neki takmičarski duh, tako da je ona sve to odradila više nego što sam ja očekivao i eto, verovatno zbog toga je taj uspeh takav postigla. U takozvanoj post-reprezentaciji ovog takmičenja Nađa je osvojila i bronzanu medalju iz oblasti ekologije. Pored geografije, od ruke joj idu i ostali predmeti. Najviše je hemija i fizika iz kojih se takođe takmiči. U školi ima sve petice, interesovanja brojna, pa tako još uvek nije sigurna čime će se u životu baviti. Ima mnogo oblasti u kojima ja želim da se profilišem i želim da uspem u njima da uradim nešto jako veliko. Tako da ne znam još uvek čime ću se bavim, ali jedna stvar je sigurna, želim da upišem Harvard univerzitet. Milena Prodanović, Televizija Nova. Pogledajte koje ćete priče videti do kraja među nama. Po čemu se razlikuje fudbal na Euro 2020, po snazi, lepoti ili nečem trećem? Evropska prvakinja u geografiji Nađa Vesić je među nama. O reakcijama na novi album razgovaramo sa Suzanom Jovanović. Željko Bradović naredne sezone sedeće na klupi Partizana. Tu informaciju je potvrdio predsednik košarkaškog kluba Partizan Ostoja Mijailović. Obradović je sa Partizanom potpisao ugovor na 3 godine i to je, možemo reći, sportska vest ovog dana. E, a sada govorimo malo i o fudbalu. Kakav smo fudbal gledali u grupnom delu evropskog prvenstva? Zašto više gledamo sudar snage i taktike, a mnogo manje lepotu poteza driblinga? O tome, između ostalog, razgovaram sa Vladimirom Vermezovićem, nekadašnjim fudbalerom i reprezentativcem, sada trenerom, i Mihajlom Todićem, novinarom sportskog žurnala i publicistom koji je sa mnom u studiju. Dobar dan i dobro nam došli ovog petka u Među nama. Nadam se da ste dobro. Sa gospodinem Vermezoviću, gospodin Todić mi je rekao da mu je ovo najbolji dan evropskog prvenstva, pošto je uspeo da odmori. A da li ste vi uspeli da sumirate utiske? Dobar dan, pre svega pozdrav svima u studiju, pozdrav vašim gledalcima i kao veliki partizanovac moram da čestitam Željku Obradoviću povratak kući. Što se tiče fudbala, pa mogu da vam kažem da sam prijatno iznenađen kvalitetom fudbala, međutim toliko je utakmica da jednostavno čovjek ne stigne da isprati sve. Ova nova organizacija, da li je zbog ove COVID situacije ili zbog čega, u organizaciji učestvuje 11 gradova, duga su putovanja, raznorazne će se tu analize vršiti, to je sigurno. Međutim, ono što je činjenica i što je dokazano, to je da su u osminu finala prošle stvarno najkvalitetnije reprezentacije.
Sad još ćemo mi govoriti o tome ko je prošao, a ko nije. Sad, gospodine Todiću, sad da isključimo taj profesionalni deo, ali kada sednete sa komšijama, prijateljima, rođacima i koji prate Evropsko prvenstvo u fudbalu, šta vam kažu? Kako oni ocenjuju ovu grupnu fazu takmičenja? Pa žao mi je što Vlada nije ovdje u studiju pa da porazgovaramo na tom nivou, a ne sa komšijama. Ali što se toga tiče, nažalost, lično nisam u tako rekom mogućnosti da širim mnogo priče, jer kad god su utakmice na poslu sam, a posle toga mi baš i nije do priče o futbolu. Ali ono što možemo da pričamo ovako uglavnom sa ljudima koji se drže više futbala, ozbiljnije nego ostali, da kažem, ovo je priča, kao što kaže i Vlada, jedan iznenađujući visok nivo fudbala za uslove u kojima se igra, a ostali su uglavnom posvećeni navijačkim strastima, tako da onda biraju da li im je draža Italija, da li im je draža Portugalija, možda ovaj ili onaj igrač. Nema tu mnogo analize oko toga šta se dešava na prvenstvu Evrope, koliko bi neko volao da vidi svog favorita u završnici. U završnici takmičenja. Sada, da li je bilo dovoljno onoga zbog čega se i gleda fudbal i voli, zbog čega se navija golova? Pa imamo ovdje fudbal, koliko ja mogu da kažem, između dve krajnosti. Imamo fantastične utakmice kao što su bile Nemačka, Portugalija ili Mađarska, Nemačka ili još neke druge. Imamo i očajne, one koje su bačenih 90 minuta života, kao što je Nemačka, kao što su bili Engleska, Škotska ili možda ovo drugo poluvreme, neke utakmice Engleza i Poljaka ili tako nešto. To je neko vreme koje nikad niko neće nadoknaditi što smo morali da potrošimo na takve utakmice. Ali onda kada dođemo da sve to iznivelišemo, dobijemo taj neki viši prosek u odnosu na možda očekivani nivo. Gospodine Vermezoviću, možemo li za sada ovo takmičenje da uporedimo sa nekim prethodnim evropskim ili svetskim takmičenjima, prvenstvima u fudbalu? Pa ne bih se ja usudio da pravim tu vrstu poređenja, pošto imali smo 24 reprezentacije. Imali smo strahovito dugačka putovanja pojedinih reprezentacija, gdje su recimo Belgijanci dve utakmice igrali u Rusiji i morali su da putuju po 3-4 sata do mesta odigravanja. Tako da dosta je tu, kao što sam rekao, biće pravljene analize. Da li su navijači mogli da isprate svoje reprezentacije ili ne? Ja sam i u par navrata, možda je to malo tvrđi stav, ali mislim da je ovo doba korone pokazalo da se sport i fudbal ne igraju zbog navijača, jer da se igraju zbog navijača, pustili bi ljude na stadion. Prema tome, tu je, mislim, glavni bio zakon novca i mislim da su sponzori tu i ljudi koji se bave organizacijom odneli prevagu. Međutim, vidimo da na pojedinim stadionima fudbal se vraća i što je lepo i sasvim je drugačija atmosfera. Vidjeli smo situaciju u Danskoj gdje je bio pun stadion. Međutim, s druge strane, sada se postavlja pitanje da li se taj virus ponovo širi, jer vidim da, a i to je jedna od stvari koja će u ovim utakmicama osmine i četvrtfinala i do kraja turnira odigrati vrlo važnu ulogu, jer ukoliko se pojavi neki pozitivan test, bit će to velika šteta za te igrače. Tako da ostavit ćemo vremenu, analizi ćemo raditi kada se sve završi. Sada, kažu mnogi da se danas lepota fudbala, koju pre svega čine i driblinzi, akcije, golovi, da je podređena, kažu, snažnim duelima i taktici, da zbog tih snažnih duela imamo i veliki broj povreda na prvenstvu, u prvom delu prvenstva. Da li se slažete sa tim komentarima? Svakako. Mislim da smo u posljednjih par godina, ne samo mi u Srbiji, nego i generalno fudbalski svet, zaboravili da je fudbal pre svega igra. I da bez prave desetke, mislim da to ipak postaje samo jedan rovovski rat na terenu. A vidjeli smo sve ekipe koje su imali igrače koje oplemenjuju igru, da su dobro prolazile u utakmicama. I to je ono što privlači ljude u fudbalu. Ono što je Miško rekao na početku, ja imam tu sreću da sve te utakmice posmatram sa svojim prijateljima. I to je onda jedna druga dimenzija gledanja fudbala. Dok ovo što Miško radi i što mi fudbalski treneri radimo kada smo na radnom mestu, onda je to nešto sasvim drugačije. Činjenica je da smo mogli na ovom evropskom prvenstvu da primetimo neke stvari koje normalni navijač i ne treba i ne želi da vidi.
i mislim da će fudbal posle ovog evropskog prvenstva biti za nijansu drugačiji. Sada, gospodine Todiću, da li se slažete da će posle ovog evropskog prvenstva fudbal biti bar za nijansu drugačiji? Pa svako veliko takmičenje donosi neku promenu, zato što se treneri posle toga trude da kopiraju ili da nađu neki drugi način. Sve se to dalje menja, usavršava, traže se novi načini da se pobede oni najbolji, tako da će ona, negde će krenuti fudbal. Kom pravcu, to ćemo tek videti. Obično svetsko prvenstvo donese više promena u odnosu na evropsko. Evropsko je više konzervativno takmičenje nego što donosi velike promene. Opet, uslovi u kojima se igra sada, godinu dana odloženo, uslovi pandemije, igrači pod velikim opterećenjem. Ne znam koliko će ono zaista kvalitetno, kada se sve podvuku kroz te analize, doneti boljitak. Nažalost, danas je sve previše opterećeno tom statistikom, koliko je ko pretrčao, koliko je ko puta šutnuo. Neće se gledati neka sama suština, kao što je rekao Vlada, koliko je zaista fudbal oplemenjen igrom pojedinih reprezentacija ili pojedinih fudbalera. Evo sad imamo Italiju koja je možda najprijatnije iznenađenje, četvorostruki šampion sveta je najprijatnije iznenađenje zato što igra fudbal. Nisu se zatvorili, igraju na 1-0, daju gol i završe posao kao što smo navikli Italijani da rade. Oni su najprijatnije iznenađenje po meni ovog šampionata Evrope, ali da li će to biti dovoljno za neki iskorak napred, to će tek pokazati naravno utakmice i vreme koje dolazi. Kažem, pitanje je samo kuda će hteti da povedu taj fudbal u određenom trenutku. Da li to se oplemeni ili ajde ponovo da beležimo samo rezultate pa ćemo onda da tražimo izgovor ili način da kažemo zašto je nešto dobro. To je sada vrlo tanak led po kome hodamo i tek će, kažem, vreme morati da nam pokaže. Kad ste već kod te statistike, verujemo da ćemo na kraju ovog prvenstva imati statistiku koja reprezentacija je preletela najviše kilometara tokom evropskog prvenstva. I svi su, sada pomenuli ste Italiju, svi su oduševljeni rezultatima Italije, Holandije, Belgije, ali kažu, vi ste daleko bolji znalci u fudbalu od mene, da negde kroz istoriju te ekipe koje su se dobro pokazale u grupnom delu takmičenja ne proslave se baš u samoj završnici. Sad, ko treba da kaže? Sad, gospodine Todiću, vas da čujem. Da li vi mislite da će to biti i sada slučaj? Pa nokaut faza je sasvim drugačije takmičenje od ove faze do sadašnje grupne i tu se svako drugačije postavlja prema tom takmičenju. Nemci su u tome majstori, tako da na njih treba svakako obratiti pažnju u ovom delu priče, iako su oni odigrali slabiju grupnu fazu, ali opet u najjačoj mogućoj grupi. Italijani ako pobede Austriju večeras u sljedećem kolu igraju protiv Belgije ili Portugalije, tako da opet mnoge prognoze padaju u vodu. Dobijaju najtežeg mogućeg protivnika i ono što su do sada igrali menja potpuno stavke u planovima, taktici, najavama, bilo čemu. Sada je svaka sljedeća utakmica je potpuno druga priča i tu ne zavisi mnogo od ovoga što se do sada igralo u grupnoj fazi. Zato kažem, možda nekome to tako izgleda da ne prođe uvek dobro. Zavisi od sreće, zavisi od toga kako se nailazi na kosturu, gde ko kome odlazi, kako se ukršta, da li ima neko možda neki lakši ili bolji prolaz. Wales, Danska, zaista pitanje je da li neka od te dve reprezentacije zaista zaslužuje mesto među osam najboljih, a jedna će ući tamo. Gospodine Vermezoviću, mislite li vi da može neko iz drugog plana da zasedne na tron ovogodišnjeg evropskog prvenstva? Pa, teško. Zavisi šta se smatra drugim planom. Imamo situaciju da u ovom jednom delu žreba su i Belgija, i Portugalija, i Italija, Francuska, Hrvatska, Španija. S druge strane je, da kažem, uslovno rečeno daleko lakši raspored Englezima ili Nemcima i Holanđanima, jer od osam reprezentacija samo su tri te koje su i pre ovog evropskog prvenstva bile apostrofirane kao pretendenti na titulu. Ono što je činjenica i što smo naučili iz svih tih takmičenja, bez obzira na sport, utakmice, prva utakmica na turniru i četvrtfinalna utakmica su najvažnije. Prva ne sme da se izgubi zato što se kasnije ulazi u neku jurnju za bodovima, a četvrtfinale omogućava direktnu borbu za medalje i za trofej. Biće vrlo, vrlo interesantno vidjeti kako će sad ova takozvana druga ova grupa smrti, da kažem, ovaj deo žreba gde od osam reprezentacija imamo šest reprezentacija koja svaka može da bude prvak Evrope. I kao što sam rekao, sad
Tu se uključila i nauka sigurno. Da li su Nemci tempirali formu za ovaj drugi deo? Da vas pitam, kako uopšte ocenjujete i ta posrtanja, ajde da kažem, nemačke reprezentacije? Mislili ste da je to možda bilo namerno? Pa ne može da bude namerno. Može samo da znate kako, to smo naučili iz takmičenja naših košarkaša, koji su svojim kvalitetom te prve utakmice, ajde da kažemo tako, otaljavali posao. I onda kad dođe eliminacioni deo, oni su uvijek bili na vrhuncu. Da li su oni to uradili, ali činjenica je ono što, da li će se Miško složiti sa mnom, to ne znam, ali vrlo malo izrazitih napadača imamo na ovom evropskom prvenstvu. Svi polaze od toga da iz drugog plana pokušavaju da postignu ovo. Eto vidimo Wijnalduma koji je najbolji strelac Holandije, koji je u stvari vezni igrač. Tako da to su neki trendovi, ali na moju žalost kao trenera i Miška poznavajući njegovu filozofiju fudbala, a nadam se i vas kao gledalca, da izgubile su se devetka i desetka i meni je jako žao zbog toga. Zato što je fudbal ipak još uvek samo igra. Da li se slažete sa tim da se uživalo gledajući reprezentaciju Italije? Pa jeste. Italijani su dosta promenili reprezentaciju. Ja se ne slažem sa time da sa terminom podmlađivanje reprezentacije. Šta znači podmlađivanje reprezentacije? Reprezentacije uvek moraju da igraju najbolji igrači. Da li oni imaju 17, 18 godina ili 37, to apsolutno nije bitno. U današnjem fudbalu svaka generacija ima svoje takmičenje. Ali činjenica je da Italijani, čak i poslednju utakmicu koju su odigrali u grupi, oni u rosteru imaju strahovito veliki potencijal. E sad, šta će se dešavati kada dođu na ove tvrđe? Jer su oni imali, ja mislim, možda i najlakšu grupu u ovom prvom delu takmičenja, ali svejedno, impresivno, 7-0, 30. utakmica za redom bez poraza, svaka čast Italiji. Za divno čudo, Italijane je lepo gledati. Nekad su se Italijani gledali da se nauči nešto što se tiče taktike. Međutim, sad ih je stvarno lepo i gledati. Da vratimo lopticu ovde kod nas u studiju. Gospodine Todiću, da li su Mađari, ajde mladalačkim jezikom, najveći luzeri? Da li možda nije bilo sportski to što nisu prošli dalje posle onih uzleta protiv Francuza i Nemački? Pa, turnirski sistem ne može da se zasniva na ovoj poslednjoj utakmici. Ona je se zasnivala na priče da li oni će pobediti Nemci ili neće. Niko ne ide u osminu finala tako što će da pobedi Nemci, nego mora pre toga da osvoji još neke bodove. Tako da ne bih rekao baš da su oni najveći luzeri. Oni su možda najveći, u jednom trenutku mogli biti najveće iznenađenje. Njihov nerešen rezultat sa Francuzima je zaista bio možda ravan senzaciji. Potom dobra igra protiv Portugalije i gubitak u poslednjim minutima je takođe bilo iznenađenje što nisu odoleli do kraja. Kažem, poslednja utakmica protiv Nemaca je bila adrenalinski udarac, kako bih to rekao. Malo senzacija. I da, a Nemci koji su znali kalkulacije, verovatno sve to ne može da se posmatra, kažem, samo tu kroz jednu utakmicu. Možemo da reći da su Portugalci, da su Poljaci veliki gubitnici. Oni su tim jednim golom ispali sa te pozicije trećeg mesta gde nisu otišli dalje. Ima tu još dosta tih merila koje mogu da se nazovu tasom sreće na jednu i na drugu stranu. Mađari su možda samo u ovom trenutku, zašto su bili u toj najjačoj grupi, iznenadili. Pitanje je kako bi se ponašali u nekoj grupi gde su bili manje outsideri i da nisu igrali na svom terenu dve utakmice koje im je bila velika prednost. A to u ovakvom turniru koji je vrlo čudan daje neku prednost. I to ne na svom terenu, nego na svom terenu pred punim tribinama. Apsolutno. Tako da, kažem, to treba gledati, meriti na različite načine. Sve su to nijanse koje dovedu na kraju. Na kraju se sve izniveliše. Oni su takvi u grupi. U ovoj grupi nisu mogli da prođu. Dobro su se držali i na kraju su bili tu gde im je bilo predviđeno da će biti. Sada, ono što želim još da vas pitam na samom kraju, gospodine Vermezoviću, prvo vi, jedna tema koja će biti aktuelna od jeseni kada počnu evropski fudbalski kupovi. UEFA je ozvaničila ono što se najavljivalo, a to da se ukida pravilo gola u gostima. Sad, šta vi mislite, da li je to dobar ili loš potez? Pa svakako, svaki novitet je dobar, ali sada se totalno menja pristup utakmici i sada nije važno, neće biti važno samo dati gol u gostima, sada će biti najvažnije pobediti. Tako da je to svakako jedna dobra stvar i mislim da će to dosta unaprediti fudbal u Evropi.
Sada zanima me kome vi dajete najveću šansu na kraju da čujemo, da upišemo ovde vaša predviđanja. Da će da bude prvak ili finale? Prvak. Pa mislim da su Francuzi najozbiljniji kandidati za prvaka Evrope. Da čujemo od vas šta vi mislite. Francuska ili Belgija? Ja tu vidim jedan od ta dva tima će biti. Kako će se tu prelomiti po kostru i kako će doći do finala, ali očekujem da će oni biti... Jedna od te dve reprezentacije će biti. Sad, ja mislim, mi ovde zapisujemo ko je za koga navija, ko kome predviđa evropski šampionat i boga mi Francuzi vode na našoj listi. Svetski su prvaci, zašto ne? Hvala vam najlepše što smo govorili o fudbalu ovog petka. Vladimir Vermezović i Mihajlo Todić bili su moji gosti. Hvala vam još jednom.